danas nemam Minecraft masku, ljudi moji, pa sam se maskirao ovako. Imaš danas novi skin? Da, imam novi skin u Minecraftu. Šta ćemo mi danas raditi u ovoj našoj Minecraft kući? Danas nešto, idemo na terasu i imat veliki pogled. Naši opet spavaju. Naši prijatelji opet spavaju. Da. Vidite i ljudi. Naravno on voli svoga creepera, to je nešto nevjerovatno, ljudi moji. I gesta, ne mogu njega zagrut koliki je širok. Da, on je ogroman. Volim me sve. Volite sve. A šta ćemo na terasi? Idemo vidjeti lijepi pogled, da li? Imamo veliki pogled. Veliki pogled. Da vidimo. Čekaj, ja ti to moram pomoći. Otvoriti. Ja sam otvorio. Polako, nemoj past. Šta je to? Pas da ni bomba. Neko? Molim. Dođi vam. Šta je? Stani. Šta je sad? Pas da ni bomba. Možda je zmija unutra. Možda je zmija unutra. Ima li koga? Ko je? Sad si ti nešto. Da, to sam ja. Nisi nešto, ja mislim da nisi. Da li nisam to ja rekao? Šta je Ko to? je? Kako je to kutijetka? Kaj mi bježneš, bjež. Možda je bomba, bjež Možda je tamo. bomba, da. Tam skroz i da. Može. Da negdje eksplodirala. Dajte, ja uzmem kutiju. A šta ćemo sad s time? Ima unutra Ko nešto. je? Ima unutra nešto. Ajmo mi nju otvoriti. Hoćemo ići otvoriti. Možda ne bi bilo pametno ovo. Ajde, idemo otvoriti, šta onda? Ajmo mi u našu. Ajmo prvo pokazati onim našim mobovima, jel znaju što je to? Ajde, idemo. Mobovi, jel znate što je ova kutija? Jeste vidjeli to? Ja sam nešto vidio. Šta kažu? Kaže, Creeper da je vidio ovu kutiju. Da je vidio tu kutiju. Mislim da je to hejter posao. Ko? Hejter! Kakav hejter? Ovu kutiju sad bacam odmah tamo. Ma, to je ukleto, garant nešto. Ljudi moji, znate što? Ja danas stvarno ne vjerujem. Zašto? Šta je? Ne vjerujem da nam je hejter poslao Ukleti Paket. Moram je prepti nešto. Dođi, ajmo mi prvo uzeti mač, dođi vam. Ajde. Nema na mač. Neko nam je mazao. Znam gdje je mač, znam još gdje je mač. Pa di je? Evo ga. Aha, našao ga. Ajde ti to najprije. Znaš što nešto? Ajde ti to najprije uništi. Neću ništa. Dođi vamo da nam napravim pršta. Prije nego što crknemo. Ajde naprav nam pršta prije nego što crknemo. Sam da pogledam šta nam treba. Okej? Nešto puka mač. La, nismo ga dobro kraftali izgleda. O ne. Pikeks, on je jak. Uzmi pikeks, da. Idem ga. Čekaj, ja ću ti ga imam ja ovdje. I pikeks nam je puka. Moramo kraftat novo. Ajme nešto, pa šta ćemo? Ajde uzmi tu sjekeru, dobro je i to. Ajde sad tam na onu kutiju. Čekaj da ga enchantujem. Ajde. Jesi li? Eto. Ajmo. Ajde sad, šta ćemo sad s ovom kutijom? Sad. Ajde. Ko je? Pa ko to stalno viče koje? Ajmo mi to otvoriti, ne mogu ja to više čekat, ajmo mi to otvoriti. Ajde uzmi tu kutiju, idemo mi to otvoriti, ne mogu ja to više čekat. Mene strašno zanima. Iskoče mi iz ruke nešto. Mene strašno zanima što je u toj kutiji, ajde dođi vamo. Što mi iskoče iz ruke nešto? Dobro si ti nju izbaca. Ajmo mi to otvoriti, ne mogu ja to više čekat.
Ljudi moji, ne mogu ja to više čekat. Ima unutra nešto. Nešto čekaj. Ima Ne unutra smiju nešto. ljudi vidjeti. Ne snimaj ovu kutiju još. Ne smiju pogledat ovu tu kutiju prije nego što ostave like na videu. Ljudi, ako ne ostavite like na ovom videu, hejter će vas napast i to u vašem snu. Onda morate odmah ostaviti like. Da. I još bolje subscribe. Ne, subscribe još bolje. Ovdje dimi ova page, pa ja kažem. Ljudi, dosta vas nije subscribe-a na mene, a gledate me. Nešto, Molim. ajmo prvo, ovo je obično. Nije, to je neka karta. Ti piše. To je neka Ja, ti ja. Neka karta. Ma nemoguće da je to hejter, sumnjam ja da je to. Je, nešto. Kak je ovo plišani Lucijano? Ha, plišani Lucijano. Ljudi, mislim da će ovo izaći prvo na shop naš. A ne poslije. Kakav je ono drugi dole, šta je ono? Šta je to s time? Hejter. Strga gledaj. Da. Vidi. Šta ima još? Nešto ja ću to. Što piše? Ja ću pročitati. Rekli. Mrzim me. Ljudi, vidite. Mrzite? Mrzim me piše. To je onda definitivno hejter. Nešto. Drapaj to, bježi. Šta će nam to? Bac to. Šta je sad to? Ljudi, ne pokazuj nešto što je unutra. Šta je to? Šta je to nacrtano tu? Nacrta govno. Govno ćemo ostaviti za uspon. Šta će ti to? Ljudi me pravo. Ljudi moji. Da li smrdi? Ali mene zanima šta je ova karta, šta to znači? Što ti misliš da mi idemo do njegove kuće možda, je li to to? Pa mislim da bi bilo dobro.